sad ovako. Ups, vidi mami ispalo jaje. Ha? Ispalo mi jaje. Ovo žuto je žumance, vidiš? To je žumance. I stavimo ga tu. Hala! I šta kaže dalje? Staviti rum, jel da? Šta piše? Dosta? Jedna? Dva. Dobro. I šta još? Vode staviti, jel? Šta piše? Sa žumancetom, rumom i vodom. Jedna. Dvije. Dobro? A šta malo vode? Pa malo samo tako piše. Tu smjesu kuhajte na pari. Dobro. Gdje pari? Sad ćemo napraviti paru. Kako? Stavit ćemo vodu. Vodu? Da. I šta nam još treba? I stavimo vodu tu. I upalimo plin. Koji? I sad ćemo čekati da budu balončići. Dobro. Dobro? Može. Mama, koliko minuta? Pa ne znam, vidit ćemo kad budu balončići, onda ćeš mi reći.